ženje ženi izvorsko zrno. Kao i sve ostalo u životu, čovjek kada radi mora da unosi dosta ljubavi, da ima svoj cilj. Mi smo imale svoj cilj, imali svoje znanje, sledile prošlost i tradicijom i visokim kvalitetom hrane postigle veoma mnogo rezultata, tako da naše udruženje je, kada je u pitanju izrada hrane i ukus hrane, dobilo pregršt diploma, zahvalnica, medalja i pehara. Međutim, ova nagrada na ovom mestu u ovako vreme pre svega ima veliku težinu, odgovornost, a za naše udruženje veoma veliku satisfakciju i veliko nadahnuće za dalji naš rad.